Oh, baš sam umoran. Aha, i mene isto ubio ovaj ispit iz fizičkog. Prvo pronađemo obrazac, onda ga stavimo na obrazac, onda stanemo u red, pa nađemo školski časopis. Šta nas spremaju da budemo astronauti? Ili za olimpijadu. Hoću da pijem. Ja isto. Šta misliš o tome? Uzmi klasike. Misliš na zastarele proizvode? Kako samo kritično. Poprilično sam sigurna da je otrovna. Nosi crveni kačket. Crvena boja znači snagu, energiju i usitnjavanje. Naravno da ćeš biti nervozna kada erupcija vulkana krene u tvom stomaku. Vidiš li ti sebe? Kola je lik za zatvor. Pepsi me samo nervira. Mnogo gasa je ovde. Ovog puta nisam bio ja. Drugari, hajde da vodimo bitku u komentarima. Napišite Pepsi ili Cola. Lajkujte ako učestvujete u našoj bitci. I pretplatite se, bit će zaista cool. Ti si pravi otrov. Čula sam od dobavljača za podrigivanje. Pa šta ćemo da pijemo? Pustinja Sahara mi je već u grlu. Pa ne znam, posle gaziranog pića uvek sam gladan. A ručak neće uskoro. Rekao je onaj čija vilica radi 24 sata. Kakve su to optužbe buckasti? Utolimo njegovu žeć. Da, a onda nas optužuje za svoju prožderljivost. Da. Što uopšte biram, oni su isti. Dobro, spremite se da vam mehuriće ubacimo pravo u nos. Sad ću da se protresem. Dobit ćete mlaz direktno u oko i onda ćete progledati. A možda ovo? Potikaj me. Ne, sad će se pojaviti mehurići. Da, sada otvori i probaj moj gaz. Zašto nam treba ovo fizičko vaspitanje? Kad idem u školu već polažem sve standarde. Trčanje za autobusom, preskakanje lokve, izbegavanje biciklista. Kate, učiteljica te zove, kaže da se moraš popeti uz konopac. To mi je tako korisno u životu, pogotovo kada će se penjati na lozu po banane. Užas. Mislio sam da to rade majmuni. E pa nisi mislio. Zdravo društvo, ko želi da se osvježi, hladna voda je dobra za sve. Pa, ko želi? Nije ti neki slogan, iskreno. I nije jasno šta je to sadnije, ti ili tvoj izgled. A gde su tvoje boje? Vidim da im nije smetao dizajn tvoje boce. Ovo nije mesto za tebe. Ova dva glupana su već na udici. O, mineralna voda. Pa što nam treba? Voda će uvek biti bolja. Šta je to bilo? Dva predstavnika lošeg ukusa. Ko mi je uzeo vodu? Zašto želiš nešto što možeš da popiješ iz česme? Uzmi mene. Ne, ja sam bolja. Samo u imitaciji. Samo u imitaciji. Dve kalorijske bombe, ko to uopšte pije? Odavno nisam učenik, šta ja radim ovde? Dugovi se moraju vratiti. Slušaj me, ne dugujem ti ništa i dalje si mi dužna $100. Ne budi toliko sitničav. Samo sam prosto dobar u matematici. Bibliotekar, nemoj se tako. Još uvijek mu duguješ 2 knjige. Ne moraš biti tako sitničava. O, vreme je za užinu. Znam šta ti treba. Požuri dok se George i Gerald nisu setili da postoji trpezarija. Hajde. Mleko? Da, mleko. U redu, hvala. Usput bolje od vaših hamburgera i čizburgera. Mnogo. Očigledno je da to nikada ipak niste probali. Ja jako sam hranljiva i moći ću da uklonim ne samo tvoju žeć, već i glad. Zaista moraš da me probaš. Pa ko je ovde pravi kauboj? Daniele, mlijeko je korisno, razumeš li? Da, puna sam korisnih supstanci. Tvoje telo je uvek sresno što me vidi, a tvoj stomak me obožava. Razišli su nam se putevi već u vrtiću uz nošu i kašu. Zato si tako sitno građen, zato što ne piješ mlijeko i ne dobijaš vitamine. To je tako pogrešno. Ne, proverio sam, sve je okej. Ja ću ti ojačati imunitet, ja sam štit za tvoje tijelo. Superman među svim proizvodima. Inače, pomoći ću u sprečavanju nesanice i oblažavanju depresije. Znaš li koliko gubiš ako ne piješ mleko? Imam osjećaj da ću sada saznati. Da, imam svesku. Drži se, veoma korisna knjižica. Pa, bar me neko ovde ceni. Aha, gomicaš me, kako imaš grub jezik. Oh, tako je ukusno. Bila si u pravu, osjećam sve njegove koristi ili je možda nešto drugo. Znala sam da će ti se dopasti. Ej, vrati mi! Moje mleko! Ej, moje mleko! Zašto ih perem? Svakako će pasti kiša. Šta ti koristiš neku nevidljivu vodu? Pa, zato što je završila u slavini. Kako da perem sad prozore? Sa našim suzama? Ne sviđa mi se kuda ovo vodi, neka se vaše misli okrenu na drugačiji način. Dakle, voda je voda, zar ne? Ja protestujem, ja sam voda za piće, ne za čišćenje. Nešto mi govori da će protest biti odbijen. Zašto se ti zabavljaš? Mehurići me kolicaju. Koliko si zla. Samo sam smešna. Sva gazirana pića su loša. A mineralne vode su korisne, posebno u domaćinstvu. Sklanjaj svoje prljave ruke sa mene! Društvo, htjela sam da kažem da treba očistiti toalete, a onda rođe sruši cijelo raspoloženje, razumete? Razumem, upravo sam izgubila raspoloženje za ručak. Ima li deterđenta? Naravno da nema. U školi smo. Trebalo bi da improvizuješ. Mislim da je soda dobra u borbi protiv rđe. Ja sam pića, ne borac bez pravila. Ne brini, tvoj profil će uskoro biti promenjen. Tvoja kompozicija je uradila to za nas. Nisam se prijavila za ovo. Neću odustati, nisu me prodali za ovo. Ne! Glavna stvar je ne klonuti duhom. Prostor je bolji od toaleta. Ljubitelj krava. A ko si ti? Zašto mirišeš na krave? Jeli? Nisam naručio mlečne proizvode. Tvoj kiseli pogled zahteva proteine. I usput, ja sam od velike pomoći. Neki ljudi me koriste u šalama. Bez poštovanja, iskreno. Da, tako je. Šta ti, jesi opet stao na grablje? Ne, onda bi nos zaboleo, provereno. Da li se Jarac ipak osvetio za svoju novu frizuru? To se sigurno desilo, sigurno. Jarac se osvetio. Izgleda sam otrovan. Rekla sam ti, ako si loše plevio krevete svoje bake, nemoj uzimati ništa iz njenih ruku. Posebno hranu. Zato što se od hrane pretvara u tempiranu bombu, tako je. Za nju je to šala, skroz. Ali nisam ništa jeo. Kako si se onda otrovao? Ne gledaj u mene! Verovatno je lažna. Ja nisam tvoja buduća diploma. Jedini problem je sa gaziranim pićem. To vaši nastavnici misle o vama. Ne, nije soda. Od mleka je. Od mleka? Zato što trebaš da me popiješ na vrijeme. Naučite da spoznate moć pokvarenog mleka. Tako je. Fuj! Nikada nisam bila ovako uplašena, čak ni kad su me gađali mentosima. Dakle, igrat ćemo sada, ja sam napadač, okej? Ja sam rezervni. Da, pobjeda, pobjeda. Ne mogu da nađem loptu. Sigurno je učitelj uzeo. Rekao je da je samo nakvanj prikladan za naše noge. Ali ne udara. Udara, ali jako boli. Našao! Zašto uvek moram ja? Boca se bolje udara. Tebi je neko već razbio mozak. Joj! Otvoriš, napravit ću ti takvu fontanu. Pretvorit ću ovu salu u reku. O, i obična voda je odlična osnova za eksperimente. Slušaj, genije, samo treba da me popiješ. Odakle da počnemo? Da perete glavu od sumnjivih ideja. Hajde da je ofarbamo. Pa okej, sviđa mi se ova ideja. Meni se ne sviđa. Možda zeleno? Zlatno. A možda roze? Ili zlatno. Imamo i plavu. I zlatno. U redu, dok ne odložimo farbanje. Zdrav razum se probudio. Hajde da eksperimentišemo sa temperaturama. Bolje se smirite, da? Hajde da zamrznemo vodu. Ja bojimo je u zlatnu. Ali možda da je zagrijemo. Aha, i bojimo je u zlatnu. To će trajati predugo, mogu čak i da odspavam. Vrati mi, žedna sam. I meni isto treba. Ja sam je prva videla. Ja sam je prva uzela. Sada me kidate, smirite se, čurke. Ti to nikada ne piješ. Dakle, sve ostalo se ili pokvarilo ili otišlo u crne rupe George'a i Geralda. Možda se sećaš i naočara. Verovatno na piknik. Nadam se da neće oprati noge, nisam rođena za ovo. Nadam se da će svi povratiti. Ura, sloboda! A ne, to je smeće. Drugari, pišite u komentarima ko je bolji, voda, Pepsi, kola, mleko. Stavite like ako ste popili nekog od nas. I pretplatite se. Sa nama nema žeđi. Sada se tresem. Mlaz ravno oko da počneš da... A, golica me. Kako imaš grub jezik. Aj. Idem. Ovo mi treba. Ej, šta to radite? Morate da proverite moj rok trajanja. Wow. Samo ne mogu da nađem loptu. Dođa vola. Ne. Poslednja scena. Šta je ovo? I šta čekaš? Ne znam.